Prvo srećan rođendan Željku. Hvala. Jeste ponosna baka dana? Jesam, najponosnija. On je moje luče, on je zlato. Znači ja sam najsrećnija na svetu što imam njega. Šta ste mu kupili za rođendan? Za rođendan piše kopljeno od Miljane Cukra, a mi smo mu kupili auto ove zene. Aha, znači da ima nova kolica. Jeste. A kažite mi, ovde ste sad organizovali zbog cele situacije, inače bi to, verujem, bilo nam veće kao što je bilo za prvi rođendan, je li tako? Mi smo mogli da pozovemo više ljude, verovatno sigurno bi bio i ove godine i svake godine njegov rođendan u restoranu, međutim nije dozvoljeno više od 10 ljudi da se okupimo i zbog toga smo odlučili da budemo ovde otvoren prostor, imamo veliko dvorište. I lepo ste sredili. Tako je. I tako da sam mogla da pozovemo malo više ljude i to je da. Ja, kažete mi, tu je Zola. Kako se sad vaš odnos? Tu je sad Zola, vidimo da je tu sada hvala. Kakav je vaš odnos sada? Zola je tu od prvog dana, od tako što je specialitija. On je sa njom. Malo su kod njega u intervenciji, pa dođu ovde. Oni živi sami u stanu, mi nemamo ništa s njima. Eto danas je ovdje pođe, ono je to redno da radite. I tako, ja ne mogu... A vi imate neki odnos? Miljane, da ti kažem, da vam kažem, ja zbog Miljane ne mogu da, jer vidim da ona malce ne može bez nje. Jednostavno, ne želim da rušim njenu sreću. Ostavila sam na njoj da ona sama uvidi da li je on za nju ili nije i da ona sama reši dok će i da li će uopće da bude za nju. To sam rekla i jednom i drugom zajedno kad su bili, to zna i Zola. Ja nisam za to, ja sam više da muškarac, zna se muškarac kako treba da bude, da treba da bude odgovoran, vredan, da bilo, čovjek bez obaveza za mene nije čovjek. To su mane njegove, pored osobi koje sam navodila u realitiju, ja sam se uverila napolju da je to tako i da će to vrlo teško da se menja. Tako da ako njoj odgovara takav život sa njom, ona neka nastavi da živi. Njen je život. Pa Željko bude tu kod vas, bude sa njima? Kod mene. Mi smo se vodili na more nešto. Da, znam da ste bili, da. Da, najviše sam išla kod njega. On toliko radovao, toliko mu je bilo lepo. Uopšte nije zahtevno dete, poslušan, dobar, miran, on ima ustaljene navike, tako da sa takvim detetom nemam baš nikakav problem. Miljana dolazi ovde, viče ga, znači dolazi svakodnevno, ali ovde Željko spava, ovde živi sa nama, tako da sam ja nekako sigurnija kad je to bilo. E, kažete mi sad, ovih dana, i od kako se Miljana uključila, narod pita, pokrenula se ponovo tema o njenoj trudnoći, jeste pričali o njoj po tome? Ne. Ništa ona meni nije rekla da sumnja na tako nešto i to je opet njen problem. Ja sam rekla, može ona da rađa deci kako god hoće, ja ću vam sveća i to je to. Sa moje strane prema njoj. Sve ostalo smatram da se ona nije pokazala baš u nekom idealnom smislu, da bi ona mogla da se ostvari u tome da ima više deci. Mislim da je za nju dovoljno ovo jedno, a kako će ona dalje, šta će, na moju pomoć nije zaslušila više da se osloni. Kako si Niša gleda na to, na sve ovo što je? Apsolutno isto kao i ja. Znači, vi ste potpuno slažete tu oko Željka i oko brige oko nje? Da, apsolutno isto kao i ja. Onda je isto, hvala, svi volim. Tako je dete da njega svi volim. Jednostavno mi sada i koliko smo se navikli na njega, da i kada bi Miljana, na primjer, rešila da ide u Banja Luka, kao što je bilo priče u realitiju, da povede i njega, vrlo teško biti.